Zdravo ljudi! U ovom videu donosim vam pravila kojima se ja u ishrani vodim. Dakle, pričat ću vam o načelima u ishrani koji su meni važni i koji su negdje ključni u izboru mojih namirnica, recepata i hrane koju ja jedem. Prvo i osnovno pravilo koje ja poštujem jeste clean eating. A to znači da gledam da svoje recepte i hranu koju unosim u svoj organizam baziram na što je moguće izvornijim namirnicama. To znači da su te namirnice iz prirode, da su to celovite namirnice, da nisu prerađene. Naravno, kada govorimo o industrijskim proizvodima i o mojoj ishrani, naravno da kupujem neke industrijske proizvode koji su prerađeni, upakovani, polugotovi ili gotovi. Ali kada to radim, onda gledam da ti proizvodi ne budu previše prepuni emulgatora ili nekih sastojaka koji su meni nepoznati. Dakle, u takvom izboru sam vrlo pažljiva i uvek čitam deklaraciju, odnosno one sastojke koji stoje na poleđini proizvoda ispisane sitnim slovima. Uglavnom to niko ne čita i mislim da je to jedna od velikih grešaka zato što svi sledimo marketing, reklamu, a jako je važno da vidimo šta zapravo unosimo u svoje telo. Kod clean eatinga hrana ako je dobro ne začinite često bude neukusna. Tako da je glavna i osnovna stvar da hranu začinjavate, odnosno da koristite začine, jer ćete na taj način dobiti punoću ukusa i neće vam faliti gomila nekih nepoznatih sastojaka. Ja imam tu sreću da moja koža vrlo brzo pokaže sve nedostatke moje ishrane, tako da vrlo često kada pogrešim i kada pojedem nešto što je neka nova namirnica u mojoj ishrani koju tek prvi put jedem, ako mi ne prija, meni se odmah pokaže na koži u vidu neke upale, da li na licu, da li na telu. Tako da ako imate, da kažem, tu sreću kao i ja, vaše telo će vam vrlo brzo signalizovati da li vam neka hrana prija ili ne. Kada biram namirnice, gledam da to uvek budu namirnice koje su iz proverenog izvora, odnosno iako su one celovite, da proizvođači tih namirnica prosto su provereni, ako je moguće organski. Drugo pravilo kojim se vodim jeste da ne jedem šećer i gluten. Naravno da mi se desi da pojedem i te namirnice, ali sam pažljiva u izboru i često ću rađe spremiti kući neku hranu i recept koji znam da ne sadrže ove sastojke, nego da odem u prodavnicu i kupim neku hranu sa tim sastojcima. Naravno da u životu mora da postoji balans i nisam toliko striktna i stroga u ovoj fazi da apsolutno ne jedem te namirnice, ali sam svesna toga šta čine mom telu i baš zbog toga sam odlučila da u narednom periodu radim na pisanju knjige na temu istraživanja šećera, odnosno dosta sam pročitala o toj temi i želim da to negde podelim sa ljudima i nadam se da će to uskoro biti i vani, odnosno da ću objaviti nešto tog tipa. Sada bih ovdje navela jedan vrlo upadljiv primer celokupne situacije kada je ishrana populacije u pitanju, a koji čini mi se jako malo ljudi u stvari primeti ili se o tome prosto malo priča. A to je sve veća popularnost prodavnica poput Lidla koji imaju jako povoljne i jako primamljive proizvode, tako reći ukusne, a po pristupačnim cenama. I kada odete u takve prodavnice možete pronaći stvarno razne namirnice, ali ako okrenete na poleđinu i pogledate zapravo sve sastojke tih proizvoda, vrlo brzo ćete shvatiti da tu ne postoje zdrave namirnice i da to zapravo nije hrana koja je predodređena za nekog zdravog čoveka. Mislim da generalno popularizacija takvih marketa i prodavnica koje imaju dosta nezdrave hrane na globalnom nivou utiče na smanjenje populacije i verujem da to nekome na kraju ide u prilog. Naravno da ozbiljno donosi zaradu pojedinim vlasnicima, ali mislim da kolektivna nesvest ide do te mere da ljudi apsolutno ne razmišljaju šta unose u svoje telo, a češće razmišljaju o tome šta unose u svoja kola i koje gorivo toče. Tako da ta vrsta
vrsta nesvesti da odete u takve prodavnice i da nakupujete sve i svašta ne čitajući uopšte sastojke je meni prosto neshvatljiva, kada dugoročno gledano ćete mnogo više novca potrošiti u starosti da biste se lečili, nećete imati dostojanstvenu starost, ali ćete zato u mladosti u sebe unositi sve i svašta. Prosto jasna mi je negde poenta i celokupna politika globalno na planeti, ali određenih ljudi, ali mi nije jasna nesvest tolikog broja ljudi koji ne razmišljaju o sebi i o svom zdravlju i o svom interesu pre svega. I treće pravilo moje ishrane jeste da ne spremam recepte koji se dugo termički obrađuju i koji sadrže previše namirnica. Dakle, kada spremam hranu, gledam da u tome uživam, da mi bude zabavno u kuhinji i biram uvek recepte i zapravo se igram sa hranom, što znači da nekad ne radim sve po receptu ili da prosto tražim recept, nego eksperimentišem. Ali u suštini gledam da to ne bude eksperiment koji će biti previše komplikovan ili recepti koji imaju previše sastojaka. Smatram da je ta vrsta jednostavnosti u ishrani pre svega lakša za samu realizaciju, odnosno za spremanje i ne smorite se u kuhinji dok kuvate, a drugo, mnogo je lakše i vašem organizmu da stvari 5 sastojaka nego što bi bilo to da stvari 15. I sada želim još jednu stvar da dodam, moguće da sam već pričala o ovome, ali je svakako vredno ponovnog spomena. Dve stvari koje su meni jako pomogle u odnosu prema hrani i koje su me negde oblikovale i promenile moje mišljenje i stavove i olakšali da hranu doživljavam na drugačiji, odnosno bolji način, jesu knjiga Lak način da smršate, koju je napisao Alan Carr, i bez obzira da li imate višak kilograma ili ne, svakako možete da naučite koje su to negde psihološke reakcije koje imamo, zašto jedemo, zašto se prejedamo, pa čak i oni koji nisu pretili imaju sigurno te momente kada se prejedu i kada ih boli stomak od toga. Dakle, fantastična knjiga koja je mene naučila o odnosu prema hrani. Druga stvar jeste članak koji je napisala Beba Moore i koji ću se potruditi da vam ovde ostavim da biste mogli da ga pronađete, i koji takođe govori o jako korisnoj stvari, a to je da nas hrana hrani, ali takođe nas hrane i druge radnje u toku dana, a to je ono što nas čini srećnima, emotivno zadovoljstvo koje osjećamo i razne druge aktivnosti. I ona je, na primjer, uradila istraživanje da je u mesec dana, ako se ne varam, je ispunila svoj raspored aktivnostima koje je raduju i koje hrane njenu dušu, i na taj način je uspela, ne menjajući jelovnik, da smrša. Dakle, poenta cele priče, sad da ne prepričavam ceo članak, pročitajte ga svakako, a ono što je suština jeste da hrana jeste deo goriva koji hrani naše telo, ali svakako da je naša hrana još puno toga, odnosno još neki izvori poput aktivnosti u danu, poput odnosa koje imamo sa prijateljima, roditeljima, partnerom, i sve to utiče na naš odnos prema hrani na kraju dana, odnosno kada sednemo da jedemo. Eto, to su dve stvari koje su po meni jako korisne i negde su mi otvorile oči. I to bi bilo sve u ovom videu, nadam se da je bilo korisno, a mi se gledamo uskoro. Pozdrav!